Istina. Luna Đeganje nakon pobede u reality u Zadrugu uživo u slavi i nastupima u novoj pevačkoj karijeri. Đoganeva se oglasila na svom Instagram nalogu gde je poručila svojim pratiocima da se sve dešava sa razlogom. Verujem da se sve dešava sa razlogom. Ljudi se menjaju da bi naučili i da puste. Veruješ u laži pa vremenom naučiš da ne veruješ nikome, samo sebi, napisala je Luna na svom Instagram profilu. Fanovi su se naravno začudili na ove reči i pomislili su da zapravo Luna priča o Marku Miljkoviću. Da li priča o Marku Miljkoviću ili ne, na vama je fanovi Lune Đogani da nam ostave komentare u sekciji za komentare, pa ćemo otkriti o čemu je reč.